zašto 24 sata? Pa vidite, evo ja sad i kroz grad kada idete, imate pozive na matine, na druženja, na susretanja tokom celog dana, imate ulice otvorene od srca, imate sve ono što će da se dešava, što je uobičajeno. Dakle, u tim situacijama zaista postavlja se pitanje šta je moguće uraditi. Dakle, da li je moguće uopšte tu proveravati da li svi imaju COVID propusnice ili će odlučiti svi morate nositi maske. To je isto jedna odluka. Pa i to ne može da se kontroliš. To je relativno. Tu se bar jasno vidi da isključivo individualno neće da se prihvate mere. Znate, kad neko postavlja pitanje odgovornosti, onda treba postavlja pitanje odgovornosti šta sve traži od ljudi, ako oni jednostavno ne žele to da prihvate i doživljavaju kao težak atak na njihove slobode, to se jednostavno, bez obzira da li je ispravno ili ne ispravno, mora poštovati. Ja ne mogu drugačije da kažem, ne možete vi sada nekoga, šta ja znam, primenjivati silu u ovoj situaciji.